opet čast da radim jedan kolab sa mojom dragom koleginicom Zoricom Savić i priključila nam se Sanja S. O njoj sve mogu najlepše da kažem. Divna je, draga, mlada žena i oduševljava me to što se bavi jogom i čestitam. Sanja, samo nastavi, a možda počnemo i da te sledim. Nemam nešto puno jer bio mi je tu sin srednji koji nije kapirao ovo što ja radim, tako da je uglavnom bacao, a pošto on troši maramice i sve ostalo kao lud, sve drugo bacao. I ja sam onakada, kad sam mu rekla, ti si, on je rekao, ne znam, šta su ti ti, ko ti đavo. Tako da mi je mnogo pobacano, ali nema veze, ja uopšte ne znam ni šta imam ovde. Stavila sam da ovo je ajde, dogovorili smo se kao da odradimo zajednički kolab i to je to. Ne znam da li je vama ovo vreme smorno, ne znam, ja sam onako baš dobit ću opet opomenu. Znači, dobila sam opomenu da treba da se ponašam shodno svojim godinama. Ali ja, draga moja koleginica koja si to rekla, ja zaista ne znam kako se ponašu u ovim godinama. Sad su me tek spopale, pa sad to je neka izvinovnika koja se ne sviđa. Bla, bla, bla. Ajde krenem. Garnierovu Color Naturals farbu ja sam koristila za farbanje korena. Pošto mi je već vreme za farbanje, rešila sam da ovo više ne kupujem. Ništa ne valja. Mislim, ja sam se posle 5-6 kutija setila da ne valja. Iako mi je frizerka rekla da uzmem nešto drugo. Ali ja sam kao uporna bila da je to to. Šta imam? Za ove sam iz Oriflame. Ako listate katalog Oriflame-a, Avona i ovoga, možda vam ovo i vredi kao savjet. U Oriflame-u imate ove, i vrlo su povoljne, bile su nešto baš kad sam ih ja uzimala na nekoj akciji, stalno su na nekoj akciji. A idu šamponi koji eto i nisu nešto specijalno, ali su zato ove maske i crvena, a ova je još bolja. Ova je nešto sa, u stvari ovo je običan regenerator za kosu, a od 200 mg. Ali ima, ne znam, evo, ima arganovo ulje, to piše, za ostale sastojke, sve ono klasično, ali prelepa miriše. I kad stavite na, mislim, ja za 3 minuta, mislim, efekat je. I onako baš malo treba. Mada ja to koknem onako baš dobro. Da se vidi. Kosa mi je vrlo neposlušna. Još ću da je sečem. Imam razmišljam da li da ga ponovo kupim, ali samo zbog ovoga. Zbog ovog glupog čepa koji su napravili. Inače, savršena kupka. Ovo je sa vanilom. Senses, kako se čita? Nisam obratila pažnju. A toliko ih imam, tih gelova. Ali, bez obzira što miriše na vanilu, tipičan onaj miris Avona. Što kod Oriflame-a nema, mislim, stvarno ima mirise i mirise. Kod Avona svi imaju nekako tipičan neki miris. Bez obzira na... Ali prelepi. Kupovat ću ih verovatno još, samo stvarno, ne znam, još kad je skroz zatvorite, a u kupatilu ste, mislim da je malo i
ostalo nisam videla. Ali prelepe, zaista, baš onako jogurast. Što ja volim, ne volim onako uljane, ne volim, više volim ovako mlečni joguraste. Kako li se već kaže, tako se kaže. Jedan od 3-4 komada, ne znam gde su nestali, isto kao i ostalo đubre, je završilo, ali za ruke uglavnom koristimo dečji sapun, ovaj Merima stari, tako da, eto, sačuvala sam jednu. Da vidim. A da, ove koje ja stalno i kupujem, mislim da su ostale 2-3, sušile se. To je to, toalet papir, ali to uvek vredi imati u torbi. Vlažne one maramice. Tako da, to što mi je bilo u torbi, to sam sačuvala. Ovo sam sada, pre neki dan potrošila. Ovo je kao maska Avonova, Advance, isto sa afričkim nekim šeaputerom. Arganova maska. Naglašena je arganova. Znači, baš je... Ne, čemperčinu pravim. Kad brljaš po starim proizvodima. Tako da, ja ne znam da li ima više ovih maskica, ali nema puno količine, 150 mg, to je malo. Mislim, s obzirom da meni treba neka kutija za koliko trošim toga, ali mislim da nisu skupe i da su bile tu negdje oko 200-300 dinara na nekoj akciji. A maske su baš vrede, eto, tako moja preporuka, ja ću ih sigurno kupiti. Ovo je ostalo od one četkice Aurina, uzela sam još jednu, na bronzer kontur. Ovo vredi da imate ko zna koliko. Imam tu još nekoliko kutija, no ne znam šta mi je skao. Ovo sam. Počela sam da mutiram po stare dane. Završila sam ovu Solution Gel kremicu. Ja ne znam da li više ovoga ima. Ovo mene miriše savršeno. Ovo nije tipičan miris Avonovih proizvoda. Kreme su im zaista savršene. Ovo je baš ono miris ruže. A šta je najlepše? Mislim da mogu da vam pokažem. Ovo je gel. Ovako izgleda. I kad namažete, ona bude neko vreme lepljiva. Znači, izgleda kao silikonski onaj primer, međutim, bude jedno vreme onako, evo, to je taj osjećaj. Znači, bude to tako malo lepljivo i sad, ne znam ko ne voli taj osjećaj, verovatno da mu onda i ne preporučuju. Samo učinak, što bi rekli, je zaista vidljiv. Ako se fali. I šta još imam? Skratit ću se. Ja mislim da moje drage dve koleginice koje budu gledali ovaj video, izbacit će me iz kolaba. Aurine, ostalo mi je ovo od Aurinih trepavica. Trepavici su mi, već sam rekla, stvarno, neću više nikada ih kupim, nijedne, znači sve sam ih skoro probala, osim 10. Nijedne više neću da kupim. Moj voljeni Ebelin, još jedan. Ja stvarno retko koristim šljokice, ali skoro sam stavljala i tačno pokida ovaj sunđer, tako da gledajte da koristite ako hoćete da ga sačuvate, pošto stvarno dugo može da vam potraje, da izbacite, da koristite kad imate neke šljokice na prstima. Mislim, ako hoćete da vam duže traje. Inače,
šta da vam preporučujem, ja mislim da ovo svi već imaju i svi već koriste, ali meni je to savršeno za ruke. Šteta što nema i za noge. Biotin sam potrošila. Ja sam stvarno zadovoljna Biotinovim proizvodima. Generalno, tako reći, mislim, tako reći, ajde da kažemo, sam skoro sve probala. Generalno, tako reći, skoro. Mislim, izvinjavam se danas, ne znam što sam prolupila. Sviđa mi se ona umivalica, roze od sa pamukom. Sviđa mi se i ova sa dunjom. Miris je. Čep je takođe, mislim, strašno glup, ali nema veze. To meni stajalo u kupatilu i to što sam maznula da Čeda ne vidi, a da je đubre ostalo. Ne, savršeno, sigurno ću kupovati ove njihove proizvode. Imam jednu ne vidim što dalje piše, pingvin je preko, Avonovu kremu. Avonove kreme za stopala su zaista dobre. Mislim, meni su od kataloških, ja imam dosta Oriflame-ovih, ali ove su baš masne. Njihove Avonove kreme za stopala su baš masne. Ja ih koristim za ruke, mislim, to sam videla od stranih youtuberki da su kvalitetnije kreme za noge nego za ruke, tako da slobodno možete da mažete i ruke. Sad možda je to nekom glupo što sam rekla, ali kreme za stopala su izuzetno bogatog sastava. Sam nešto pametno rekla, jesam. Tako da moja preporuka, bilo koja Avonova maskica, krema, ove obične krema imaju maskice, imaju gelove, imaju pilinge za stopala. Mislim, kad radite pedikir, ja ga bar radim sam, ne znam sad vi kako, ne znam, meni je glupo to, išla sam samo jednom pedikira, ali nemam potrebe, mislim, zaista to samo mogu da radim. Mogu se dok hvatim jedne tema da se ne raspriča. Ili jesmo pa više sam ja ovo potrošila, pošto on zapeo tu negde na pola, mrzelo ga više da koristili, pošto ja volim tonike i da bi malo poštedela neutrogenu, pošto mi je ostala još mala, a plata nema. Tako da sam ja stesala tonik i ne znam, ove za akne i za baš onako za čišćenje, ali vidim da njemu nešto specijalno nije radilo, jer on bubuljice dobije samo kad se obrija, tako da tad ih ima. A tad u tom momentu baš tonik i nešto nije specijalno. Ne znam šta radi bubuljicama, jer ne verujem da je nešto sad toliko ali kao tonik jeftini su i meni su ono okej. Ne znam da ću kupovati, ima to te bolje u drogerijama, Liliju i ostali. Ovo što nemate sigurno dobro u drogerijama, to su Anju kreme, isto iz Avona. Ja sam imala onu sa zlatom, sad sam potrošila i ovu sa platinom, tako da su savršene njihove kreme, Anju, ne znam, ne samo za stariju populaciju, znači za starije žene, za babe, nego i za mlade cure. Imate kategorije već od 10 godina. Mislim da je Tatjana Bela o tome pričala, pošto ona zaista ima dosta Avonovih proizvoda. Tako da o tim kremama možete nešto i od nje da čujete. Da vam ne linkujem, mislim, bez veze. I ovu sam potrošila oko ločan,
Mislim da mi je ovo druga. Tako da, ne znam, nekad ne bacim ih, a zaboravim da mi nekad koriste za kokosovo ulje, zato što za razne namene istopim i stavim u teglice, pa mi je onako zgodno, ali kad se ne seti. Ovo sam sačuvala, jednu od ostalih sam sačuvala, ali ova je bila moja, zato što stvarno ne mogu ni jednu pastu i pričala sam vam o tome, ni jedna pasta za zube mi nije dobra, ni jedna mi nije dovoljno ljuta. Eto, mislim ja baš, ova jest, ova je sa mentom i zaista mislim, ali sad ja ne znam koliko ona kvalitetna kao ovo. Morat ću da pitam svog stomatologa, da se čuvam, da ga pitam. Mada, kad sam ga jednom pitala, njemu je svaka pasta za zube dobra koja, ako često perete zube i ne znam sad, ne vidim je tu nešto sad specijalno u tim pastama za zube, da li je neka bolje, da li neka beli zube, da li neka, sve je to isto u principu, industrija. I što se toga tiče, bacila sam malo je još ostalo, sad ne znam koliko, metar, Oral konac za zube, ne znam, nešto su, sviđu mi se više, ne mogu sad nekako otvoriti. Nešto mi nisu, evo još ima, ali sam ga bacila. Nekako mi se kida, brate, ne znam da li imate taj problem. Ako neko ima, neka mi napiše. Kako se kida ova struna, ne znam. Ide u kartu. Stari. Ne znam šta ću tu. Imala sam puno ovih kutija. Počela sam da skidam sa paleta i bacam. Nerviraju. Imam tu dve Višijeve testera. Dobre su im krenule. Super. Evo još jedna. Ko zna da li ima još. Neću više ni da ih pokazujem. Ovo vam je i u giveaway sam stavila ove maske i požurite s tim giveawayem, vidim da vas malo ima do kraja nedelje, molim vas da ne znam što ste zapeli tu, ne trebate specijalno da mi pišete komentare, samo napišite bilo kakav komentar, mislim, apsolutno nije bitno. Ja mislim, nemojte samo da me pljujete, ljagate. Šalim se. Zaista su dobre. Ovo su makadamijeve, masne, mislim sad masne, nisu masne, prijetne su kao kreme. Volim takve maskice. Možete, ja sam se jednom zaboravila, pa sam mi prenoćila s njom, ništa mi nije bilo. Tako da, baš je divno, mislim, osjeća se onako kad se umijete, stvarno se osjeća šta je uradila ova maskica. Šta imam? Nivea Color Shampoo Care Protect. Verujte da ja zaista čekam jedan Nivea proizvod, osim onih najobičnijih krema za ruke. Ja stvarno ne znam, probam, ajde, trudim se ja da probam da uđem u ne znam, u neku formulu, da pronađem neku novu formulu, čarobnu formulu, da me oduševi, ali ne, zaista, šamponi su stvarno loši, kupke su im loše. Imam, trošim ih, ali šta ću ja? Ovo sam i ove i plave sigurno jedno 5-6 komada, pošto to moj sin kao lud troši, on je to sve bacao, on za sve i sve što su vlažne maramice, ali bacao, tako da nemam, ovdje vidim samo mi jedna ostala, ova roze, one plave ne znam gdje su, bacao on to sve. Da, Aurine su bile jedinice, trepavice.
nemate moju preporuku. Šta imam još tu? Imam skidač laka neki sam kupila za noge mi je treba, pošto sam neki gel stavila, lak, nisam mogla da ga skinem. Pa ne znam što sam kažem. Ma nisu loši, nisu loši. Nisu loši, ali ne znam što da vam kažem posebno o njemu, kad nema nikakvu specijalnu. Neki mi prekinući ovaj video na kraju, pošto ne seckam, uništit ću ovo. Rhapsody, Rhapsody, potrošila sam ga. Ovo je na pijačni neki turski lak, ali dobri su, samo nemaju dobre četkice. Mnogo tanke četkice imaju i onda dok namažem, dobro je neke prstiće imam, ali ne znam. Zato me nerviraju, inače formula super su lakovi. Rhapsody ovdje. Potrošila sam Avonov Đordanijev puder. Ovo je neka moja boja, ne vidim je, ali još mislite koliko mi je. Malo mi je sad, pošto oni imaju 5-6 verzija, ovo je običan, nije bio za nešto kao baš onako, ne znam, meni je baš jako ovaj puder. Ne liče ni Đordanijevi, oni su mnogo lagani, onako duji puderi, a ovaj je onako baš bio jak. Tako da sam ga jedva nešto od 5-6 vrsta koje imaju, ovu sam jedva potrošila. Ali ne vidim, zaista, ne znam, ne mogu da vidim. Pa ništa, osim što piše da je bež, ako je ovo bež, bože me sačuva. Moguće da je bež, ali malo je žućkasto. Dobro je, dosta je tamo. Ali zato je Oriflame ovaj mnogo dobar, veli me. On ne košta ni 300-400 dinara. Tako da sam one sve stare zalihe, ajde, pošto imam mnogo novih pudera koja nisam trošila, ajde rekao da ih istrošim i da ih potrošim. Tako da, isjedila sam imam taj takav i primer, ali meni je super. Znate kako ima, ne znam, meni baš ovo moja boja, tako da ne mogu da se iskam, pa nema ništa. Ali, ovo je baš boja moje kože. Tako da, ne znam, meni su okej. Eto, čisto ako gledate Katelo pa nešto naručujete, probajte, oduševit ćete se. Možete čak i ko podlogu da je koristite. Ovaj sam jedan puder nagradila, a ovaj sam pohvalila. Još jedan Avonov ruž, opet poklopca nema. Ovo je nešto paparaco, bože me sačuva, ali ne vidim broj. Nebitno, ne mogu, nemam, baš sam ga iskopala, tako da, nude neka bojica. Ne znam, nude, ne mogu ni da iskopam koliko je istrošen. I, ja nemam više ništa, prazna mi je korpa, super. To je bilo to, hvala što ste uspjeli da izdržite novih, ne znam koliko, 20 minuta samo. Zaista mi je drago što je ovo opet kolab. Radite, drage moje kolabe, to je nešto gde se družite, ne znam, ja ih volim. Drago mi je da ima još oni koji vole takve vrste videa, pa to bi bilo to. Ostavit ću linkove Zorice i Sanje, tako da možete da pogledate i njihove videe. Mnogo vas volim, mnogo vas ljubim. Pišite komentare do kraja nedelje, bit će izvlačenje, objavit ću to.
Sve vas volim, ljubim i